Da spakujemo stare delove. Molim? Stare delove. Pa šta će? Bolje mi spakujte garnituru, svećica, filter za ulje, filter za vazduh. Da mi se nađu rezervi, budete li odati možda. Lepo, lepo. Niste mi isprazdeni pepeljerom. Izvin. Sad mi sve to lepo seberite, majstor, bilo je mnogo posla. Hvala. Samo, to neće baš malo da izađe. Najviše delovi, u stvari, Kosta. Jeste, Boga.